mogu da kažem da mi je drago što ne ličite ni na jednu ribu koju sam seo. Ovo je do sada neviđeno, od grožđa sastavljena sprava. Vidim da je grožđe u pitanju. Vidiš, niste letvice koristili. Nismo. Zašto niste? Zar mislite da će grožđe poleteti bez ikakvog pogona? A u ruke Vuka Mentušića svaka puška biješe ubojita. Čuli ste ljudi? Momci spremni. Idemo! Univerzitet u Beogradu, arhitektonski fakultet je pripremio ovu spektakularnu. Ti ne ličiš ni na jednu, a mnogo sam riba sreo. Nemanja dizajn. Dizajn, za sve koji to ne znate, Nemanja je stari dobri scenograf. Art department. Momci, hoćete kosti kako bi lakše. Gospodo, da li imate scenski nastup za ovu neviđenu skalaveriju? Ja vam predlažem samo malo još da priđete da je vidimo. Ovo je možda do sad najlepša letelica koju ste videli. Slobodno da je pozdravite. Imaju li najbolje... E, sada... Da li možemo? Da li ste spremni da vidimo? Stvarno lepa riba, nema šta. Okej, da li ste spremni za scenski nastup? Ti ne ličiš ni na jednu, a mnogo sam riba sreo. Najčudniji naslov za leteće ludake. Nastup! Ti ne ličiš ni na jednu, a mnogo sam riba sreo. A sada, još mala pauza da dobijemo zeleno svetlo, da poletimo. Do tada, ja ću da razgovaram s nekim koji je ovde. Da li si ti možda dobar za razgovor? Deva. Dakle, to će biti nije. Dva deva, tako? Osjeći... Nije deva dobro. Leteći deva. Yeah, ima komandu. Ok, dve komande. Čekaj, šta ima? Ima rep i... Aj, gurtne. Ok, evo, skidaju se poslednje stege. Spadaju stege. Zbacujete skađanjem okova građanskog življenja. Skidate se goli, kupate se. Počeo sam da lupam. Ok, gospodo. Imamo zeleno svetlo za poletanje. Da li je to metak? Da li je to avion? Da li je to ptica?
to je ribica. Ja volim na kamo se zbog ove metalne konstrukcije, a i ove devojke su mi sami. Ti si se mi setio cheerleadersica. Pa da, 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 žiri ocenjuje je tri. Taj deo. A vidi, stvarno pluta nije potanulo. Sve ocenjate. Prvo da čujete koliko su leteli. 12 metara, 63 santa. 8, 9, 10. Aj, jebim. Idemo dalje. Koji smo? Ako aj svi otišao sa cheerleadersicama na piće, najavljujem da nastavi program. Nisam otišao, najavljujem taj let, odnosno snimak iz aviona, koji je malo pre bio iz Red Bullovog aviona. Pogledajte snimak. Koji su jebiga?